I sad, s obzirom na debljinu vune, ide se svaka druga. Znači, provuče se, pa se ide ovako, pa se provuče, pa se ide ovako i sve tako u krug. Ako vam je, mislim, ja ću to posle da uradim kako to se ide. I onda kreće tkanje. Tkanje kreće normalno odavde i sad počinje tu i ide u krug, ide dođe do ovde. Pa onda ide u nazad.